Znači, ljudi, Goldenito tvrdi da je klasa jako loš auto, ali gledajte sad ovo, ljudi moji, sad ćete da vidite kako Simi driftuje. Znači, ljudi, sada dobro gledajte i ocenite da li driftuje bolje Simi ili Goldenito. Znači, ljudi, jedan taksist u Pirotu je inače fan, znači ono klinac, neki kidara mrtva. Šan se, pozdrav za njega, ljubi ga, brat, zajebam se, ljudi, malo. Lik je rekao kao ćete da driftujete kao. Jo, reko, ajde. Tako da, ljudi, gledajte, prvi put sam driftao. Pogledajte, ljudi, vi sad ovo. Naučite da drifta, ljudi. Znači, ljudi, evo uključene taksi. Taksi vozilo drift. Inače, prednja vuča, tako da. Simi kreće da drifte. Gledajte sad, ljudi, ovo. Like to obavezno stream, još 400 lajkova. Ajde. Pravite, ljudi, prvo tutorial. Ajde. Prvo ću pokažu prva, ubaciš ga u drugu, malo ga zvrtiš. Znači u drugoj se drifta? Da. I sad ono da znam da u četvrtu da ne pijem tvoje. Ali mora da ga šta prvo forsi. Ima ovako, ovako je će uvijek negdje. I da vidite, ljudi moji. Pusti se. Ja bit ću mu trti. Ne znam da pusti hvačem, zaboravim vas. Nije neko. Ali ruš onda ne hvačem. Ne. Ajde bre, ja me snimio Goldenito. 100 dinara je taksimetar, vozimo sve ćemo malo sata. Mnogo loše. Mnogo loše drifte, ma ljudi. GTA 5 taksi. Ljudi, iskreno nisam nešto, nisam nešto driftovao, ali jebi ga. Znači, ljudi, to mi je bio prvi put da driftujem i veliki pozdrav za Ogubu Razara, znači on me naučio kako da driftujem, ljubi ga, brat. Ajmo, brat, još 300 lajkova. Simi, zašto si u tuđim videima nekako smoren? Pa, brate, nisam smoren, nego ono, razumeš, nisam nešto ni bio hype, imao sam i neke probleme u Pirotu, brate moj. Pričat ću ljudi sve u klipu, tako da opušteno. Pa ja sam nisam povrlo. Znači, hoći da probati drifta, je to prvi put? Da. Ne, nije li što prvi put, prvi put, tako nema sam povrlo. Sam bacilo i skriješ. A nisam, ljudi, smoren, pogledajte koliko hajpujem. Ajmo, braćo, li ima 6000 lajka, hoćemo li danas ovome TV, ljudi, pišite, treba se sa mečkom. Eto, šta on piše, znači, čemu to?